I gde ste ljudi, dobrodošli u novi video Ark Survival Evolved. U današnjoj epizodi ljudi ima lepo da otvaramo tier 3 loot crate-ove. Pre toga ima da odradimo jednu misiju, a to jeste ova fishing misija koju sam se, brate moji, toliko mučio da skontam šta je problem ovog nerešavanja misije, a to je bio problem do verzije Krekone na kojoj sam igrao. Ljudi, ima lepo da odradimo gamu, beta ću van kamere i alfa ćemo ono... isto na kameri da odradimo. Ali uglavnom, prvo ćemo da raditi ove misije, pošto hoću da skupim tačno 350.000 heksagona da bi mogao tačno kupiti 10 ovih tier 3 loot crate. Odradio sam matematiku i trebalo bi da bude dovoljno heksagona od sve ove tri misije što dobijemo, znate. E sad gledajte, mi lepo ovdje sednemo, bacimo udicu, tako je. E sad ljudi, dok mi pecamo ovdje, ja imam da pozdravim par ljudi, a ti ljudi jesu Nusmir Hođić, Snoopy, Ogi, Borna King i Anko Banko. Ok, da vidimo sad neku ribicu, ajde ljudi, upecajte se, molim vas, ako nije problem. Čoveče, tamo ti dole. Ono, jelo što trebaš da jedeš, tako je, udica. Šta je s tobom, čoveče, čekaj, zašto ovo neće ništa da vata? Neće da vata, ljudi, čekajte. Da sednemo opet na čiri da zabacimo ovako. Gdje vidimo sad da će nešto uvatit. Ajmo neka riba, moramo ljudi da budemo strpljivi, znate. Oho! I riba je promašla udicu. Wow. Ja ne mogu da verujem. Ajde bre, uvatite ovu udicu ovdje. Što neće da uvate, brate? Gledaj, sramota. Čekaj, opet ćemo probati. Ajmo, evo ti ovo, sranje. Od sad moći. Nope, ni sad ne žele. Čekaj, idemo do ovog tu drugog fishing hola. Da probamo s ove tu strane brale. Ja da zabacimo. I sad mi igrica opet ne da da zabacim. Ah, evo ga. Dobro, setila se nekako, ne znam nija. Ajde, molim vas ljudi, uvatite ovo. Please. Prikačite se na udicu. Oho, evo ga, ku. A. D. Kuat. Ku. E. E. Duplo V. To je to. Uspeli smo ljudi jednu ribu da uvatimo. Opa. Ajde ponovno da zabacim udicu. Da vidimo sada da li ćemo uspjeti neku. Oho, evo ga opet. X. S. E. D. Z. U. S. A. To je to. Uspeli smo još jednu da uvatimo. Nice. Ajde bacimo opet ovdje pošto vidim tamo jednu. Uj, gledaj koliko je, brate moj. Trebamo 8 ljudi uvatiti i rešili smo ovu misiju. I kako sam ovako slabo zabacio. Jaj čoveč, čekaj opet. Ako držim dugo ovaj levi klik, jel to ima nešto u efficiency-u, što odbacanje, nema druže opet upalo, šta je ovo? Ala? Oho? Ova riba hoće da se upeca ljudi, ali kao što vidite ne da mi. Jer sam loše bacio udicu, ajde baci normalno čoveče. Ajmo! Haja! Vidio ovo, evo ga. A ode ti riba dok se ti setiš i gledaj gdje je sad bacio majmun. Mogu da verujem brate. Šta je ovo? Već prošlo 4 minuta ovdje kako sedim. Ajde, molim te, ubaci dobro sada. A izgleda gdje gledam, tamo ima da baci lik. Zanimljivo. Ok, evo ga upecala se riba, čekaj. C, D, E, C, S, duplovi. Opet, ne. Daj, stisnuo sam D umjesto C slučajno. Ja ne mogu da verujem. Ajde, upadni opet, ribo, please. Evo ga ljudi, zadnja riba. I da vidimo sad. X, Z, S... Opet S, D, to je to. Oh my god, konačno sam rešio ovu misiju. Trebalo mi 15 minuta ljudi da rešimo ovu prostu misiju. Da dobijem ova sranja, brati, šta će mi ovo? Ovo ima lijepo odmah da bacim ljudi jer mi stvarno ne treba. Ovaj Free Acuri ima da sad čuvam. Jel jeste Free Acuri, jeste. E sad ljudi, ajde mi dodadimo ovu misiju na alfa. I oj, trebamo 16 riba da upecamo. Ala čovječe, pa kako ovo moguće, ja ne kontam. Ali gledajte, gle koliki ribetine tamo unutra. Šta je ovo braćo? Gle ono, ogromno, masivno, najjače. Znači sad trebamo za 20 minuta da skupimo 16 riba nekako. Evo će bude zanimljivo, brate moji. Ajde, hoće neko odmah da uvati. Na udicu, sad ćemo da vidimo. Nego sad ne smijem nijednom da mislim. Prošli put na gami sam mislio jedno 4 puta, braćo. Okej, ribe ono. Uvate se ako može, najjače. Ok, ja mislim da ovo domisli ljudi jer ribe su stvarno ogromne, glej ti. Ovo je, ova riba je veća od mene brate. Majke mi ljudi. Ova riba je veća od mene. Eno vam dole udica uvati te čoveče. Šta me tako gledaš, vidi ga. Buljao i Joe, najjače. O, ok, ovo je uhvatio. X, X, duplovi, Q,
A, X, S, S, E, A, W, S, A, W. Druže, zašto moramo ovako puno da stiskam, šta je ovo jebote? Ajde odmah, vata i druga. Još trebam 15 odraditi, brate. Ok, E, Z, S, E, X, Q, S, D, A, A, C, S, T, S, X, A. Oh my god, druže. Ja ne mogu da verujem koliko ovo teško, ljudi, niste svesni. Oh my god, zato je alfa misija, lol. Ajde, molim vas, neka uvati udicu opet. Oh my god, brate, uspeo sam. Ej, ja, ljudi, uspeo sam rešiti ovu misiju, konačno. Vi niste svesni koliko ovo teško zapravo. Ovaj, ice fishing misija. Brale moj, nikad više ovo neću raditi, majke mi, čak i ako budem prinuđen, ono, dođi mi lopovu kuću i sa pištoljem, brale, ono, kažem, putaj, ono, ne da mi se raditi sigurno, ovo mi se još jednom, brate. Oh my god, koliko je sad sati? Evo ga, 2 ujutro, brale, ide ga, znači. A ljudi, mi sad lijepo da potvaram ove tier 3 loot crate-ove. Možemo otvoriti 10. Juj, čoveče moj, ček samo da ostavim onda ove stvari od unutra. Harpun ide ovde i ovo isto. E sad ljudi, gledajte plan. Ima lijepo da ostavimo sve ove stvari kod našeg ovog Bloodstalkera. Evo ga, bum, ostavit ćemo i ovo tu. Da nas ne natežava. Samo ću uzeti malo mjesta da pojedem. To je to. Jajemo ljudi, ne znam sad da li da kupim svih 10 odjednom. Ili da kupim jedan pa drugi pa treći. Mislim da je tako najpametnije, brati, iskreno. Malo da odužimo video, najveće. Pošto neće biti nešto dugo, čak. Aj, kupit ćemo dva, ako me razumete. A evo ga, tier 3 loot crate, nećemo gledati levo, nemojte ni vi ljudi. 1, 2, okej. Da li možemo da otvorimo inventory? Možemo. Da vidimo šta smo dobili. Uju, čoveče. Nije loše, moram da priznam. A 7-3 od leggings, joj, brate moj, wurf. Može, brate moj, iz ovog drugog smo dobili auto turret i rocket turret. Šta će mi to kod baze, brate? Da pucamo od otere koji mi se spavnaju ispred baze, a? Lol, pick up, rocket launcher. Ne, rocket turret. I možemo mi ovo da, ono, salvageujemo. Izgradimo, sad ćemo da imamo. Mislim, možemo, ali da imamo dali wurf. Ala, ali smo malo stvari dobili. Ma nema veze, onako, na šta bismo ovo potrošili, ljudi? Nemam pojma, lol. A ove stvari što dobijemo, ima da metnemo u jedan large storage box ili zapravo da mogu da napravim jedan vault. Da imam šta mi treba za vaulta. Treba mi polimer i cementing paste. Polimer smo sad dobili, evo ga. A cementing paste-a ono imamo, braću, koliko hoćete, evo ga ovdje. To je to, da stavimo unutra. I vault jedan, evo ga. Dobro, znači još nam je ostalo ljudi da kupimo 8 tier 3 loot crate-ova. Ove ostale stvari što sam dobio, ne, sranji su, šta će mi raptor sedlo, brate moj, ono nikad ga neću koristit. Ajmo lijepo vamo da mećemo stvari koje dobijemo. Evo vam ga, najveće, to je to. Ajde sad da kupimo još 2 ljudi tier 3 loot crate-a. Da vidimo samo exchange hexagons, evo ga. Nemojte gledati levo ljudi, 1, 2, to je to. I da li mogu da otvorim oči? Mogu, dobro je. Ala, 690,1 armor. Iju, čovječe, ovo će biti savršeno za boss fight. 69, najveće. Šta smo ovdje još dobili? Grinder smo dobili, ambergris. Ovo ostalo je sranje, ali iskreno. Možda ovo argentavi sedlo, ono možda prođe, ali i ovo. Paracir. Ali argentavi sminetara na ovoj mapi, lol. Mada ni paracir, ovo je više ono za PvP, čovječe. Okej, ajmo ljudi da kupimo još 2 tier 3 loot crate-a, da zatvorimo oči, ne gledajte levo, to je to. Da li možemo da otvorimo sada? Možemo, bum. Okej, ovaj put smo dobili sranje stvari. Zapravo, ovi kibovi mogu da prođu iskreno i ovo ovdje, gili legging salono. Ne treba mi, brate, koristim ovaj riot. Pa dobro, dobili smo ovu golden hesperornis jaje.
mogu bi da napravim kibl brale, ali nijem sad vremena ima da ga ostavim ovdje da se ne pokvari. Pošto brzo se kvari, ima pola sata čovječe tajmera. Ovo meso ajde ispećemo malo kasnije. Ok ljudi, vreme da kupimo još dva tier 3 loot crate-a. 1, 2, ne gledajte levo. I ostalo nam još samo dva da kupimo. Ala čovječe. Ovo nije fair najveće. Ajmo, 3, 2, 1, 0. Ala šta smo mi sad dobili, šta će mi? Electric pod, prod druže. Prod? Jel nije pod, brate? Ne trebalo da piše pod, čekaj. Electric. A prod se zove, ok, nisam znao, brate. Ali uglavnom ljudi, kao što možete vidjeti, dali smo srednje stvari, da. Ajde sad ova zadnja dva što možemo kupiti, ima da kupimo jedan pa ćemo da drugi kupiti. Evo ga, jedan, okej. Da vidimo šta smo dobili. What the fuck, koji će mi ovo kurac? Ascendant Cloud Boots, brate moj. Ja ne mogu da verujem. Nekad tako dobre stvari dobijete, nekad vas igrice ono samo zajebe. Evo ga ljudi, zadnji tier 3 loot crate, zatvorite oči, bum. Nadam se da je nešto dobro, ajmo aru bogovi, da vidimo. Šta sam ja dobio, brate, ovo ništa nije dobro. Čoveč, nisam uopšte zadovoljan. Dobio sam dve dobre stvari koje ću koristiti 100%, a to jesu ove tu dve za boss fight, brate. Ovo ostalo se raspada, vrate. Dobra, i možda prođe ovaj superior kibl i ovaj exceptional što smo dobili. Ali stvarno, ostalo se, vrate, raspada čoveče. Joj, dobili smo kanuto iz Gen 2. Dobro, sve se redi. Bear trap, sad ćemo sve uzeti ljudi što ima da ono, kako se zove. Izgrindujemo, jeste. Pa ja bih mogao čak i ova sedla koja ne koristim, iskreno. Ma može, brate, šta će mi? Neću tamo da drži neko sedlo kao nešto. Čekaj, ovo je Artifact 50, ali ovo ovako malo. Zar nije ovo bilo malo veće? Mora da je bilo veće, nemoguće ovako malo da je bilo, brate moj, lol. Da vidimo šta još možemo ovdje izgrindovati. Beer barrel, možemo i to. Compost bin i to ćemo. Elektrika, sedan, prod. Ajde samo da vidimo kakav to damage deal je, brali. Da lupimo ovdje na ovog. Uvijel, čujte kako zuji. Da lupimo na ovog tu dripija. Bum. What the fuck, niga. Čekaj, šta? I puče. Wow. Ok, ovo je bilo zanimljivo. Grind all items, dobio sam 100 metala, može brati. Ala čovječe, koliko jadno je, ne mogu da verujem. Da vidimo šta još možemo ljudi izgrindujemo. Ovo će ostaviti delivery crate. Ovo ćemo izgrindujemo, zapravo i to ćemo ostaviti zbog flex. Fish basket, ajde sad čuvat ćemo. Meat pack od hijene, da vidim samo hijanodon, šta se dobio, dobio se metal. Ajde uzet ćemo da izgrindujemo i ovo. Jugonodno sedlo možemo, grindera možemo da izgrindujemo. Metal spike wall bi mogo samo onako da uništim. Onda ovo ima da izgrindujemo, ovo. Ovo. Ovo može također. Šta još tu ima, brate moj? Ovo možemo. Pola stvari druže ode samo u grindovanje, ala, ne mogu da verujem stvarno. Da vidimo šta ćemo dobiti od ovog tu bronto sedla. 61,2 armor, ascendant. Samo 100 metala. Dobro, ništa, mećemo sve ovako, grind wall i to je to, da vidimo koliko imamo. Jaj, čoveče, pa šta smo mi ovo dobili, ovo ništa nije worth bilo. Jel, ali zapravo dobili smo kristal, to može da prođe, iskreno. Ja volim kristal, dobili smo i drva, taman ne moram da farmujem sad. Ja mogu da dovatim, vidi, ne mogu da dovatim ovaj tu volt. Jaj, čoveče, moram se ovako da pobacam dole. Pa ću morat pokupit, pa onda opet stavit tu volt. Da metal još ovaj da pokupimo. Sad pick up sve. I ono tamo nisam uspio. Brate moj, ne mogu da verujem. Polimer ima da ide u fabrikatora. Ili možemo odneti čak i ovaj tek replikator, zašto da ne.
Okej, to je to. Ovaj absorptivni substrat mećem vam u ovaj chemistry. Vamo držim, jel tako? Jeste, tu držim. Da vidimo šta je ovo. To je sep, okej. Mislim da i to držim vamo, jeste. Gledaj koliko imam sepa, druže. Ili imam još ovdje? Jel sam ostavio? Jesam, ostavio sam. Još 60. Okej, polimer. Maj, stavit ću fabrikatora. E, čekaj, dobili smo i crossbow neki. 325,6 weapon damage-a. E, barem da sam ranije dobio u serijalu, lol. Pa dobro, ništa sad, barem našli smo zamenu ovom, tu običnom. Zelenom. Remove ammo. Evo ga, bum. 18 grappling hookova, daj da lijepo ovaj, repetiramo. A zapravo da testiram kakav će onda damage dealuje, brate. Evo ga, običan arrow. Izvinite ljudi, najveće. Aj sad repetiraj. Okej, i da vidimo koliki damage dealuje. 309. Nije. Pa dobra, aj možda prođe, nije toliko strašno. Daj da vratim sad sve ove stvari što sam imao. Okej. Pa da ljudi, ja bih rekao da je to to od ove epizode. Pa ono, nisam nešto zadovoljan s ovim loot crate-ima, brate. Moglo je mnogo, ali stvarno mnogo bolje da bude. E, ja vi što sad piše 457 heksagona gore, kako čudno. Navikao sam da imamo onoliko puno. Ovo meso trebam da ispečem. Jaj, brate moji, daj metnuću. Još uvijek ne mogu da verim, u šoku sam što bi se reklo, znači što sam dobio ovako sranje stvari. Turn on, to je to, sad se meso peče. Vajvrin mlijeko. Ja mislim da se vajvrin mlijeko, najveće mlijeko može piti, jel tako? I šta sam dobio? Full temperatures. Opa, pa nije ovo toliko loše, brate. Aj sačuvat ćemo mlijeko, brani. Šta? Mlijeko ne može da ide u frižider. What? Jel može kod nekog dinosaurusa barem? Može kod ovog. Ovdje ja ni po sad, pa dobra, i ponekad će ono ekvipovat na sebe. Da vidimo šta još možemo preneti. Aj samo ćemo preneti ljudi ove stvari. I onda možemo da završimo video. Da vidimo sada. Armor, ovaj što ću koristiti za bossa. Pa aj stavit ću vam ovaj bolt, ko da mi je bitno gdje ide. Blueprintove ćemo isto ostaviti. Gdje ovaj drugi, evo ga. Ascendant, Cloud Boots, nice. T-Rex, Swim Bottom Skin, šta? Što je ovo, brat? Čekaj, šta? Lol, ljudi, pogledajte vi ovo. Ja imam gaće sad. Obojao sam gaće, znači. A vidi ga, evo ga T-Rex, ali ne može da se vidi od ovog chest piece-a. Evo ga. I aj vidiš, to sam lep, brate. Koliko ovo dobro izgleda, majke mi. Ala čovječe. Remove skin. Jebi ga, da nisam Arctic Biome, ovo bi ekvipo. Pa budem išao ušeno, ono ima da ekvipam, lol. Daj da stimo ovo ovdje. Vam idu ovi ostali blueprintovi, bum, bum, bum. Ovo tu možemo lijepo da izgrindujemo jer mi ne treba stvarno. Grindu items, thank you. Dobili smo narkotike od ovog čuda, kako god da se zovem, nemam pojme, nija. Ajde, ostavimo hranu, vamo kiblove. To je to. E, imamo čak i, vidi, imamo pivo, brane. Guc, guc, znači. Sad imamo, sad smo popili i mlijeko od zmaja i brali malo još na to piva. I sad vidimo zmajeve oko sebe. Znači. Lesser antidote, gdje to ide, brate? To vamo? Ne, mislim da ide vamo. Zašto su meni ovdje ovi prank strelice, nemam pojma nija. Gdje ide lesser antidote? A, ide vamo, okej. Dobre, daj da ostavimo rare mushroom, jaj, koliko puno stvari imam, šta je ovo? Ambergris, aj to ćemo ostaviti tamo, mada ima da se pokori, ali boli mi ovo. Vjerojatno nije ništa mi bitno, ono iskreno. Ovo neko ide ovdje, gunpowder ide u smithija. Ovo ide ovdje, jaj, koliko puno stvari imam. Okej, vamo idu element dustovi, ovo. Ovo može i ovaj gem i sulfur također. Propellant ide tamo u onaj. Chemistry bench, jeste. Vidi, dobili smo čak i chibije. E pa chibije idu lijepo vam u ovaj. Storage box. Ja mu zaboravio ime, najveće. Ostavit ćemo ovo i ovo i ovo, brate moj. I ovo može da ide, i ovo može da ide vamo. Može i ovo. Ovo ćemo, ma ajde idemo tu da izgledamo. Čekaj ljudi, dobili smo granatu. Najveće, ajde je bacimo, brali. Aj ja.
Ujebote. Bum, ala. Eksplozija najjače. Dobro, ništa ljudi, evo ga. Sve smo sortovali, nema više ništa tu da se prenese. Tako da ako ste uživali ovom propalom videu najjače, ostavite like, širite video sa drugarima i vidimo se u sljedećem. Pozdrav.